Evo, dođu neki visoki gosti i naš gradonačelnik ih s ponosom povede u manastir Sveti Đorđe. A na putu, evo ovakve rupe. Ajde makar do manastira. Ovce. Lepo, bravo. Lepo. Šta je to tamo? Sveti Đorđe. Čak i taj prilaz nije urađen. Pitali su me ljudi zašto je ovo sve posečeno. Koliko mogu da vidim. Ovo je neko privatno vlasništvo. Ono tamo je za gledalca. Ovo je kućica, montažna. Tamo je temštica. Na ovoj strani manastir Sveti Đorđe. Doći ću nekad. Idemo dalje.